astrolog koji nikad nije pogriješio. Otkriva samo za vas. Danas pričamo o Zvezdanu Slavniću i Ani Čučić. Absolutno jako teško nalazi partnerske odnose koji mogu biti zdravi, komponentno dobri i da se oni negde slažu. Ja ovdje ne vidim zbližavanje emotivno vezano za nje. Ovo može prije svega biti razrešenje nekih postulata iz njihove prošlosti. Ja ovdje ne vidim taj emotivni moment o kojima je itekako bruje medije ovih dana. Ovdje može biti samo neka poslovna saradnja dobra i neka ostane na tome. I onda jedan veliki reality igrač, čovjek koji je mnogo šta živio u tom realitiju i napustio ga. Ti si bio čestit, zato nisi mogao sa njih 90% opstati. Mogao sam, nije mene problem, imam ja sabora dosta, ali nisam htio. Aneli, ja stvarno ne znam ko može nju da pohvali. Goca, po meni najbolja, najvidovitija, astrolog koji nikad nije pogriješio. Otkriva samo za vas. Šta će se desiti između Anđele i Gastos? O pomirenju Ane i Zvezdana. I onda jedan veliki reality igrač, čovjek koji je mnogo šta živio u tom realityju i napustio ga tako kako otkriva sve o trudnoći Aneli. I otkriva koliko je Aneli uništila Janjuša. Znači, jako jedna uzbudljiva danas priča. Ono što je jako bitno, puno nasilja, puno pogrešnih koraka rade reality igrači. To ne treba da bude svjetla tačka. Nije sve otići cika caka u krevet, onda psovati, a se nešto pozitivno uraditi. Ali sada pogledajte šta im zvijezde njihove kažu i ko šta laže, ko šta petlja, gdje je budućnost, koga čeka tužan kraj. Veliki pozdrav za Hype TV, moje ime Gordana Dragišić i radit ćemo jednu sjajnu analizu ličnosti koje su obeležile posljednjih par dešavanja. Evo ovako, dragi moji, danas pričamo o Zvezdanu Slavniću i Ani Čučić. Jedna vest koja govori o tome što se njegovoj pomirio i tako dalje. Imamo datum Zvezdanu, 25. august 76. Ona kođe 76. ali nismo mogu i da pronađemo njen datum rođenja, pa ćemo onda da gledamo kroz Zvezdanu datum rođenja, a to je da je Zvezdanu godini koja zaista daje mogućnost da se on negde emotivno skrasi i da želi negde da te emocije zapravo budu nekako njemu bliske. I ovo je godina kada jeste karmička godina i on neke stvari svoje prošlosti mora da reši, razreši, kako god to bio. Ja moram da napomenem da je ovo dečko čovjek koji muči malo karmu sa mamine strane i apsolutno jako teško pronalazi partnerske odnose koji mogu biti zdravi, komponentno dobri i da se oni negde slažu kroz neku lepu priču. Treba će mu duži period što se tiče za emocije. Ja ovdje ne vidim zbližavanje emotivno vezano za nje. Ovo može prije svega biti razrešenje nekih postulata iz njihove prošlosti, zašto se nešto dogodilo. Da li će njihov odnos postati onaj prijateljski, drugarski? Nije ovdje emocija. Ovo ne može dati jednu dobru emotivnu priču, to da znamo. Ovdje može samo postati ok komunikacija i otprilike, ako ti jeba neka sranja da smo nešto sad pretirano družimo emotivno, se vraćam na staru priču. Tako da ja ovdje ne vidim taj emotivni moment o kojima itekako bruje medije ovih dana. Ovdje može biti samo neka poslovna saradnja dobra
i neka ostane na tome. Sad imamo onaj drugi par koji je vrlo interesantan i koji negde svi očekamo šta će se tu dogoditi, a to je prije svega Anđela i Gastus. Gastus je 10. mart 1992. Anđela 6.6.2003. Njihov uporedni numerološki broj govori da su njih dvoje karmički spoj. Imaju mogućnosti strasti, ljubavi, to je sve isprepletano, i imaju aspekte te karme. Oni se prepoznaju iz prošlog života i to je nešto što će njima i tekako da pravi malo probleme. I vidjeli smo da su oni negde jako bliski, da negde, pa da kažem, mogu da funkcionišu. Ja bi gledano kroz ovaj njihov datum rođenja ostavila recimo neki decembar mjesec, ako baš ne mogu da se sudrže. Može ovo biti jedna emotivna priča jako lijepa, ali je stvar koliko će ko ovdje umjeti da hedluje neke stvari, odnosno da njih dvoje negde, ajde da kažem onako, funkcionišu kroz taj neki emotivni život, kako mogu i tako dalje. Po meni definitivno ima ljubavi, ima strasti, ima spolja i od Gospoda Boga, znači nećemo to menjati što se kaže u tom nekom smislu, ali ovdje je jako važno da nauče oboje da funkcionišu, da nauče da sazriju zapravo jedno iz drugo i da mogu da funkcionišu. Ako mene lično pitate da li imaju šanse, odgovor je da imaju šanse, s tim da bih ja ovo prolongirala tamo decembar, januar, februar, da tad dođe do tog spoja i da ovu karmu koju imaju malo izbjegnu, jer sada aspekti karme i tekako dominanti. Ja njima zaista želim puno sreće kao i Zvezdanu i Ani. I Ana i Zvezdan su pronašli, ja sigurno, svoje neke nove puteve i svoje neke nove vidike. Ani čestitam na poslu koji žena obavlja. Zvezdan se pronašao tu gdje jeste. A što se tiče ovih mlađenih, ne kažemo juniora, neka se zabave i naravno želim im da pronađu sudbinu. Evo te, znači, kod Sebilja, tu kafu lagano, kažu, ovdje je najljepše, a? Osimska kafa na tunelu. Reci mi, molim te. Samo da kažem, najbolja kafa, a brate, i 2 eura. Pa to su, vidi, cijene su moderne, moderne, nema da fali. Onaj, gledao sam Samiru, si puno pomogao. Bio si tu svaki dan spričao dok su se mnogi ušutili. Znate kako, pokušao sam da mu pomognem. Nešto pravo ti kažem, nismo mogli da mu pomognemo mnogo ovamo sa, na ove mreže, ali Bogu hvala i nekako je našao neki način da uradi tu operaciju i hvala Allahu, drago mi je završeno, to je sve u redu. Što najvažnije da je u redu, a mi koji smo pomogli, pokušali smo pa. A kako bi, ti si nazvao ga, jeli, pošto ti sa njim ostao u kontaktu i s Janjušom, jeli? Ja sam ušao u kontakt sa svima. Da. Ovako, nisam ga nazvao, ja sam čuo od Janjuša da je rekao da se neka pomoć prikuplja. To je bilo na TV-u, baš u emisiji, to rekao on. A ja sam to znao i mjesec dana prije toga, išao sam ja kod njega u Podgoricu. Dobro. Ali, u onaj njegov restoran, a? Da, njegov restoran i nisam htio da pričam o tome, pošto nije on to želeo. Dok je on je rekao, Janjuš ni on nije kazao, nego... Ja sam to držao kao njegovu tajnu, pa da vidimo šta će da bude. Kad se već objavilo da je bolestan, stvarno mislio sam da od mene da pomognem koliko mogu, ali nismo nešto baš ni uspjeli preko toga TikToka i tih društvenih mreža. A misliš li da je možda što ga ljudi nisu nešto, nije neki ostavio trag, možda je to? A dobar je Samir, dečko. Dobar je, svi dobar, kažu, da. Fenomenalno. E sad, da si znate, više svađao da je bolje psovo, pa to, da bi bolje bi bio bolji čovjek. Pa to ti kažem, to su malo čudne stvari, da. Pa, sad,
je preće kad neko psuje, nego kad se neko lijepo ponaša. Vidi, evo jedna jako bitna stvar što ti to možeš reći, gledao si sve. Evo Ša, ono što je on doživio, nekog bi bilo stid izaći na ulicu. On postade heroj. Ba, jepi ga. Ako tako narod hoće, neka im ga, ja stvarno sam sa Ša dobar i sve. Nije znam, ali problema, ti kajem... Stvarno si iz Brukovka za sve pare. Za sve pare i da je ona sad vrijedna tog nekog brukanja i... Nego ne stvarno, ili su to toga. Igre? Da li je to reality igra? Pa ja mislim da jeste. Mnogo on skače po krovova, veša se, preskače, sad će ide kući, ali uvijek ostane tu. Ma ja, igraj sve. Ali dobro, verovatno dobre pare uzme. Ma naravno, naravno. A mi koji smo se normalno ponašali, zna se. Ti si imao jedan emotivan razgovor, Balkan si bio ono, uzdrmao. I odjednom ispade. Mogu sam ja verovatno dostanem, nego ja se namerno ugasio. Zašto? Pa, ne znam i sam. Nije meni da ja psujem i da se svađam sa njim narodom. Da. A evo gledam sad, ovi govore neke im tablete guraju, ovo ono, jel moguće takve ljudi pričaju stvari, a? Ne, guraju oni njima ništa, oni sami traže. Da. Za smirenje tablete, da. To. Video si izašao sad jedan, ja sam šokiran šta frajer priča. Istetovirao se kod Tyson još te priče, ništa mi nije jasno. Pa on, njemu tablete ne trebaju, brate moje, on se vjerojatno i drogira i bok jedini zna šta sve uzima. Onakav izgled ne može donese ništa dobro. Ja, oni uzmaju što im daju, ali ovo ne, da te neko tjera. Ne, kažem ja za produkciju da... Ne, da ti oni pa ali on... On je sigurno, dječe mu... Ako traži i tablete za smirenje i nešto... To mora dobiti, a on gluposti... Malo... A, nisam primijetio da nešto nelegalno daju. To je ja što sam video, da. Samo prepisanu terapiju su davali. A reci mi... Vamo ja to pričam za Napolje. Za Napolje, verovatno se... drogiran onako i nesvestan. Ma dobro, većina njih je onda vani, ko zna šta da. Bog jedini zna. Ti si bio čestit, zato nisi mogao sa njih 90% opstati. A mogao sam, nije mene problem, imam ja sabora dosta, ali nisam htio da dođe do toga da neko nešto ružno baš kaže. Eto, ti si, sam... na primjer, hvalio Aneli, onda se razočarao isto. Aneli... Ja stvarno ne znam ko može nju da pohvali. Nema veze, evo u Sarajevo sam i čuo sam i slali sam i prijatelje da će da me šamaraju. Evo tu sam, pa Bujrum i ta njena porodica i to ko mi je slao sa njenog profila. Samo da vam kažem, nisam ja baš toliko tanak. Kao što mislite vi, ako se lijepo ponašam, ne mora da znači da je mene strah od nekog. Da. I nije me strah. Nije. A... Bujrom, tu sam, bit ću danas do popodne, da. Ako ovo vidite, tu sam kod ovoga Miralema. Ma ja, nije, nema potrebe za tim, nego eto, ti si iskren bio, ti sve vidiš, vidi, drugčije kad čovjek vidi, kad ima životno iskustvo, nego ovi mladi koji i guraju zbog tih para, sve trpe. Pa znači, kako ja sam nju osudio što se tiče vere, što se tiče moje vere, islame, ponaša se sasvim suprotno od toga. Ja sam rekao da je daleko od islama i onda sam počeo da bijam prijatelj. Da. A reci mi, molim te, šta misliš sad u ovoj sezoni? Gastos je, vidiš, dominantan. Dobri Gastos, dobri. Samo i on će da padne ovaga mala upi. Jel ovaga anđela? Ova je opasna, brad. Kada je 300 godina živjela. Ba ja, anđela je kakvi. Ili se on folira, a ja mislim da sam zaljubio. Jel? Ja, pa nešto mi tako to izgleda. To je naš ošćaj, da. Imam mnogo, mnogo strpljenja. A misliš a da je Matej Saneli to će biti? Ba jovre, Matej je gospodin čovjek. Jel? Ljudi lično zna, Matej to je jedan fenomenalan dečko. Ma da. I sigurno dobar dečko. A i ovu isto lično znam. Ma da, daleko je kuća. Nisam je nikad komentarisao, nikad, zbog Janjuša. I eto, bismo dobro pijeli, ljudi, šljam. Ne, Janjoš je isto nije vjerovao da će na kraju tako završiti. Ona je njega uništila realitski. Uništila. Da, on je ispao najgori na svijetu. Ja mislim, moje je mišljenje,
da uopšte nije bilo ni trudne i da je laž. Da. I, a sad od njega napravila. Sad ću da vam kažem zbog čega. Zbog toga kad je došao ovaj sa onim za proveru. Da, onaj mali, ja. Ona je rekla, ja sam dobila. Kaže, ma nema veze, hajde bre, da moraš da proveriš ono. I napraviš od nje žrtvu, od Boga žrtvu. Da, da. Maja, katastrofa. Tako da onaj, bilo je svega, meni je drago, imaš li želje dalje u realiti? Imam. Imaš, jel? Imam. Mnogo bih voleo da se vratim Survivor. Jel? Još jedan put. To je pravi realiti. To mi je želje, negde neko preživljavanje, nešto da, tako, borba. Znači ovo, ne bi. Nešto, kad bi malo nešto se radi, nešto, razumeš, da se rimba, to bi moglo, a ovako sam da se sedi za svedište. Da. Ništa, drago nam je, uživaju u Sarajevu i uvijek si dobro došao. E, sada vam je svima sve jasno. Sada vam je jasno da vatra i voda imaju uvijek dodire. Pitanje je, hoće li ono što su mnogi rekli, Anđela, izaći trudna iz ovog realitija? Hoće li se skrasti? Hoće li Gastos biti iskren prema njoj? Znate da nam je sestra otkrila da Gastos se uvijek gajio simpatije prema Mioni. Ali će biti soba dvije do kraja realitija. Sve ćete sada da se uvjerite, vidite u nastavku. Zvijezde, astrologija uvijek donose pravu istinu. A istina stanuje tu. Bitno je da ljubav pobjedi. Čija ljubav, to ćemo vidjeti. Samo bez mržnje, bez ovolkog zla. I nemojte misliti da neko od gore ne vidi sve kad nanosite nekom zlo. A mnogo ga nanose u zadnje vrijeme u realitima. Smanjite to. Nek pobjedi ljubav. Ljubav je smisao života. Gastos, pamet u glavu. Nemoj, ako ne misliš iskreno. Ali nemoj ni tam da praviš djecu ako ne misliš iskreno. I šta uradi terza. Budi mudar, pametan. I vidjet ćemo sve šta će biti. Još za kraj. Zamislite kako je Milici gledati ovo sve. Evo Ana nakon svega s Zvezdanom. Palo je pomirenje. Život teče dalje. Život teče dalje. A ti Gastos, ako već završi sa Anđelom, upamti. Ne nadam se.